doživela, kako da kažem, kako bih sad to najbolje rekla? Znači, ja sam pročitala taj tekst, odmah sam osetila šta bi to trebalo da bude, pitala sam scenariste da li bi mogli da promene tih par detalja, oni su uvažili moje ideje, hvala im na tome. I nekako ja nisam se time opterećivala da li je neki lik stvaran ili nije stvaran. Mi na kraju krajeva uvek stvaramo neke nestvarne likove koji postanu stvarni, tako što i mi damo svoje telo, svoju dušu, svoje emocije, svoje misli, sve pokrete. Dakle, mi ih oživimo bez obzira na to da li su oni postojali ili nisu postojali. Mi ćemo ih uvek napraviti iz sebe. Ne možemo nekakav lik, čak i ako je postojao, napraviti istim takvim. Već samo ono što mi osjećamo kroz ono što je napisano i što je dato. Kroz emocije, replike i tako dalje. Malo pre kada sam dolazila, uvela sam malo gledalaca u priču sa kime ću odraditi intervju. Nisam rekla tvoje ime, nego sam rekla dama koja je zbližila Srbiju i koja je zapravo raznežila Srbiju. Nekako su ljudi najemotivniji na tvoje scene bili. Da li se i tebi to tako čini? Da. Prvi susret sa tim je zapravo bio u Nišu, kada je ekipa koja je bila u Sarajevu. Oni su uzbuđeni došli i rekli su mi, hej, znaš ono kad prolazi kamera kroz zavesu? E, svi su aplaudirali u tom trenutku. Kako? Što je, aplaudirali su na filmu? To nisam još čula da, nisam to nikad videla da neko aplaudira za vreme filma. Ali to se desilo. U Sarajevu prvi put. Onda se opet desilo u Nišu. Onda se u Sava centru na premijeri je bilo 3 aplauza. Ja sam htjela da kažem, nemojte da aplaudirate, čekajte da vidimo scenu, pa nemojte da prekidate. Međutim, ljudi su imali takvu potrebu da aplaudiraju jednom, i drugi put, i treći put, u toku te jedne kratke scene. Jesu ti prilazili posle premijere da te zagrle? Ja nisam, mi nismo bili u tom delu gde je publika. Bili smo u tom delu gde su samo glumci, koji su kolege mnogobrojne koje su mi čestitale. I ja sam odmah posle toga morala da odem na snimanje kamionđija. Nisam uopšte mogla da odem da proslavim premijeru. To mi je jako žao, zato što je proslava bila baš u 2 Jelena, gde smo i snimali ove scene i baš mi je bilo krivo, ali morala sam da budem, da tako kažem, profesionalna i da odem. A ono što je meni nekako najlepše i najnekako uzbudljivije u celoj toj priči jeste što me veliki broj koleginica zvao. Poslali su mi jako mnogo poruka, naročito koleginice i kolege. Čak su mi neke koleginice slale poruke, nisam gledala, ali sam čula. I to je ono što, zbog čega sam ja najsrećnija. A ne to zbog toga što one meni šalju tu te poruke, nego zbog toga što mi to govori o tome da mi možemo da budemo ujedinjeni oko nečeg što je dobro. Da nisu ljudi sujetni, da nije to samo što nas ubeđuju sada da je svako protiv svakog, pogotovo u svetu glumica i glumaca koji kada vide da se tako nešto desi, onako čestitaju ti iz srca i kažu sve si zaslužila, toliko smo srećni zbog tebe i ja sam srećna zbog toga što smo tako solidarni. Baš mi je drago zbog toga, iskreno. I mnogo je lepo znati da nema sujete. Pa, znaš kako, svakome poslu ima i to je i normalno. Ali kada se dese neke stvari da neko ima da napravi ovako jedno ostvarenje, kako da ti kažem, to je onda, to prevazilazi sve granice. I jednostavno, ljudi imaju potrebu da ti iskreno čestitaju i to su zaista iskrene reči mojih drugarica, mojih koleginica i prosto sam zbog toga jako srećna što smo tako eto ujedinjeni i solidarni. Više manje nebitno, bitno je samo da neko popularan, zato što se smatra da popularan ima novca, a novac te može izvući iz svake situacije. Ali moja poruka za ljude koji misle da mogu novcem da se izvuku iz svake situacije je sledeća. Ko se novca lati, od novca i umire. Znači, ako ti sad, na primjer, ja uzmem, ti i ja se posveđam.
i ti meni kreneš nešto tu da pričaš i ja neću da te slušam, jer ja imam mnogo novca. Ja kažem, Jovana, evo ti 1000 evra, ajde, batali me. I ti misliš, ok, jer to nešto košta 400, oko čega smo se mi zavadili, ja ti dam 1000. I ti si pozvao, super, boli me ovo. Ja sam tebe platio, a šta sam ja uradio? Ja sam svoje iskustvo izgubio kroz tu svađu, raspravu, debatu, šta god da je to. Jer vidi, poenta je da dođeš do toga da priznaš da si u pravu, ali i da priznaš još više da nisi u pravu. To je cilj. Ako ti plaćaš i novcem se izvlačiš iz raznih situacija, ti nijednu svoju situaciju nećeš rešiti nikada. I zašto, kažu, nije sve u parama, pogotovo bogataši, non stop pričaju, nije sve u parama. A ovi siromašni kažu, jeste, lako je tebi da kažeš. Lako je tebi, ti imaš pare. Svi siromašni koji ikad su dobili, imaš taj sindrom lotodobitnika. Svi lotodobitnici, svi, 90%, zato se zove sindrom lotodobitnika, su bankrotirali i imali su mnogo manje para 2 do 5 godina kasnije, nakon što su dobili na lotu. Da li su dobili 2, 5 miliona, nebitno je, svi su isto završili. Da li ti to nas uvodiš u neku novu priču? O lotodobitniku? Kao, odigrao sam jedan tiket, Jovana. Ne, daleko od toga, stvarno ne. Nego hoću da kažem, nekako sam, možda i da kažem, ovo je sad privatno, nema veze ni sa profesionalnim odnosom, i možda sad privatizujem ovaj kao prostor u emisiji, ali kao i seci, ti ćeš vidjeti šta. Poenta je da, hoću da kažem, mnogo se govori o novcu i mnogo me nervira to. Ja ne kažem da novac ne može da reši mnogo stvari, pre svega, pogotovo ako je neko bolestan, može da mu kupi lek. Ali, dosta mi je priča o tom novcu, razumeš? Volio bih da se malo vratimo na normalno stanje i da ne bude svaka priča za stolom u bilo kom kafiću koliko ko zarađuje i koliko košta nešto. Okej, poskupele su stvari, nema i nema novca i ima novca i znaš ono kao ajde malo nešto drugo. Ali evo sada da ja tebe pitam, koliko je tebi bio potreban novac da bi ti ne kao glumcu nego kao producentu, pošto ti nekako od početka svoje karijere, koliko te ja poznajem, uvek ideš tim nekim producentskim putem i uvek biraš da bi postao idejni tvorac nekog projekta. Da. Tebi treba i neka sredstva, jel' tako? Pa, treba, jel' ti? Pa da. Potrebno si. Koliko je tebi novac značio da bi dobio neke uloge? Da li si sam sebi pravio neke uloge? U tom smislu, da. Ja sam se bavio produkcijom da bih igrao uloge koje... Želiš, jel? Koje želim, da. Koje možda ne bi postojale sad u ovom trenutku. Ti imaš, recimo, od 10 uloga na tržištu koje postoje kao glavne ili koje god, nije postojala ta neka koju sam ja hteo da igram. Ja sam hteo da ispričam, kroz taj film ekipu, ja sam hteo da ispričam priču o mom odrastanju na neki način i mom odnosu sa mom odnosu prema fudbalu. A ti kada si krenuo, ti si tada ljudima bio poznat, samo čak su pisali članci, su bili napisani, upisao je glumu i sin Milenka Zablaćanskog. I evo, od tad do sad, ti si sad već izgrađeni glumac Ivan Zablaćanski. Koliko je bilo teško tebi to, prosto izabrao si profesiju svog oca? Pa, ja sam mogu da biram, izberem profesiju svog oca ili majke, majka balerina, tako da sam se odlučio. Šalim se, ja sam odrastao u pozorištu, nisam išao u vrtić nego u pozorište i to su neka prva sećanja koja ja uopšte u svom životu imam. I sećanja iz stana su mi bila vezana za to, za neko kućno pozorište koje sam ja pravio. Ređao sam stolice, prebacivao čarša, onda sam stavljao neke reflektore, sam nameštao. Više sam režirao nego igrao i više sam bio direktor fotografije i majstor svetla i tako dalje i sve to nego glumac, pa sam tu neke drugarice koje sam dovodio, njima sam govorio šta će da igraju, pa su tu bili neke lutke iza tih čaršava, odnosno na nekoj improvizovanoj sceni. Tako da mi je sve to negde u glavi bilo vezano za pozorište zapravo od najranijeg detinjstva. I odrastao sam u pozorištu i prisustvovao mnogim vežbama koje je moja majka radila iz baleta i gledao i probe i glumačke i igračke i pevačke i tako dalje. I to je nekako me usmerilo ka tome da prvo počnem da se spremam za akademiju sa nekih 17 godina i da kasnije stignem do toga da upišem i... Sad sam tu negde. Eto, mislim, kao Ivan Zablaćanski, naravno ne bežim od toga ko mi je otac. Beskreno mi je drago što mi je baš to bio otac. Porede nas ljudi, ima toga, dali su nas lični glasovi, ali mi je negde najdraže kad čujem da smo potpuno različiti kao glumci.
i to mi je prosto drago da nas u tom smislu ne kao on je ovo ili bolje ovo ili bolje on, ne, nego smo prosto ja sam Ivan, on je Milenko i to je to. Sad kad si spomenuo, eto vidiš, to nisam znala o tebi, kako si se odlučio da to bude gluma, ne reže ili fotografija? Pa, zato što sam želeo da budem na sceni. Iskreno, sad ovo možda zvuči malo kao ja sam htio da ljudi gledaju mene, ne, nego su me, omađali su me neki trenuci koji su se dešavali na toj sceni koje sam gledao i kojima sam prisustvovao. Da li iz džepa, da li iz publike. Ko klinac sam jednom izleteo na scenu, mislim, usred predstave. To je bilo onako poprilično stresno za ansambl, ali ja sam kao povijek, što se ljuti? Izleteo sam pred 500 ljudi nekih koji gledaju predstavu i pojavi se neko dete koje je protrčalo, javilo se i nestalo. Nije to iz neke želje za uslovno rečeno nekom pažnjom, nego iz želje da sa nekim ljudima podeliš nešto što može da menja i njih i tebe i da ih zabavi i da ih rastuži i da ne znam, meni je pozorište neka vrsta čišćenja. I nekako ti neki trenuci kad se publika i glumac na sceni ili glumci sve zavisi spoje zajedno, meni je to magija. Praviš dobar kast, onda stvarno može taj film da eksplodira. Evo, videli smo sada, na primjer, i sa filmom Toma. Iako se naslanja na jedno veliko ime, iako je to autobiografski film. Znači, mi pre toga nismo imali nikad film o nekom pevaču. Znači, i oni su prvi u tome. I to je ono što je opet fantastično i što je otvorilo sve. Treba imati hrabrosti da se čovek usudi da uzme da obradi temu koja nije dugo obrađivana. Tako je. E sad, da li je to, na primjer, kod producentskog posla isto tako? Da li ćeš ti, na primjer, uzeti likove koji su već poznati publici, često ih viđamo, pa se, da kažemo, ograditi time što si uzeo poznata imena, jel te, i to ti nekako sigurnu priču donosi, ili ćeš uzeti neka imena koja ćeš ti da gradiš od početka? Znaš šta? Kad je u pitanju film, pa opet kad je u pitanju serija, ti si ipak, pa ja kažem, 50%, 70% moraš nasloniti na ljude koji su, ne kažem poznati, nego koji su zaista najbolji u tom momentu u svom poslu. Jer oni samom gledaocu garantuju određeni kvalitet. A zašto onda postoji zatvoren krug castinga, na primjer? Zašto postoji zatvoren? Pa da, zašto postoji zatvoren? Zašto nije otvoren? Možda, na primjer, neka nova nada pokaže nešto što... Ne, na primjer, kod mene nije postoji nikad zatvoren krug castinga. Znaš što je interesantno? Da ja, na primjer, i nisam, sve što sam radio, nije postojao klasičan casting. Jer da nekako znam da to nije baš klasična stvar, nego ja već kad uvek znam, na primjer, za prvih par uloga, koga bi voleo da vidim u toj priči, ali naravno, pored 4-5 uloga imaš još 15-20. I onda se konsultujem sa svojim timom, opcija A, opcija B, sedneš na tim ljudima, popričaš, vidiš da li ti prija ta energija. Tako da dosta ljudi koji su i glumili, na primjer, u Tri muškarca i tetka, pre toga nikad nisu imali priliku, a dobili su zaista odlične role. Tako da, ako je iko otvoren za to, ja jesam, ali smatram da opet jedna osnova mora biti na ljudima koji će ipak tržišno povući gledaoce da dođu, izbog čega će kupiti kartu. Znači, hoćeš da kažeš da je producent zaslužen za to ko će igrati? Najviše producenta. Pa 90%, da. E sad, u ovoj novoj istoriji, u poslednjih 20 godina, to možda nije bilo tako pre. Ne, nekako se uvek smatra da je reditelj zaslužen za to. Pa ne, sad ću reći. I reditelj je angažovan od strane producenta. Znači, kad pogledaš ko je prvi čovjek serije filma, pa to je producent. Oh.
Pa nije, nego nikad nisam. Ja sam tako odrasla, znači ja sam odrasla sa dečacima, sa mojim bratom. Mi smo bili, sad zvučim kao da imam 150 godina i kao u naše vreme, nije to, ali nikad nismo bili robovali time. Znaš kao, jao sad sam obukla ovo, ne smije da se ispreda, jao sad sam ome. Naravno, ne, uvek danas ima na taj neki dečački stil. Znaš, gde sam, šta sam, kako treba da se ponašam, kako treba da izgledam, kako treba da se obučem, sve to stoji, naravno, i podrasla sam umeđu vremenu. Ali nikad nisam bila tipična devojčica u haljinicama da sedim, da... Nisam se opterećivala tim uopšte nikada i onda su mi tako sam bila lagodna s tim stvarima, da su ljudi to nekad čitali potpuno pogrešno, znaš kao... Evo sad onam nešto, ja sam u stvari došla da se igram, da se zezam, da snimim reklamu, da vidim, da pipnem kameru, da pipnem kamermana. Na što je meni, nisam ja to shvatala tako kao sad ja gradim neku karijerčinu. Ali imaš neku anegdotu sa snimanja Padurajke? A ili sa italijanskog filmu? Pa ima raznih tu, ne znam, za Paduraj, ajde, to je bio prvi film, prvi susret sa tolikim setom. Ja sam zbog reklama bila, znači videla sam i set i kameru i boom i sve živo. Ali ovo je tad bilo potpuno drugačije jer je prosto bio film. I onda sam ja imala uvek, pošto sam bila i maloletna i mislim da je to i normalno, mislim da dete ne treba da bude prepušteno sebi, niti dete, niti tinejdžer, niti daleko od toga. Imala sam, pored roditelja koji su prisustvovali kada god su želeli i bili tu, imala sam neku devojku, ženu koja me čuva. Znači koja je tu da sam ja tu. Kao neki lični asistent. Tako je, dakle da sam tu da sam jela, spavala, piškila, uradila sve što treba. I sveća se da sam njoj dopao neki dečko iz... Pa da li je sad iz tehnike, da li je iz rasvete, više se mi ne sjećam. I ja sam smislila što ću da radim i otišla sam i tražila sam mu broj telefona. I onda me opitao, a što ti tebi malo moj broj telefona? Ja sam rekla, pa da vidim da li imamo isti. I uzela sam telefon. I ja sam tako bila, spojila dvoje ljudi, razumeš, pa ne znam to. Pa onda, ne znam šta je tu od tih anegdota bilo što nisam pričala. Ima ih ono baš dosta. A sa Brankom Katić? A sa Brankom Katić to je bilo glavno... Pošto se ona stvarno ponašala kao da mi je mama i bile smo nerazdvojene. I uvek je mene vodila svuda, ona je nama kupila, kad uvek pričam haljine, da imamo sliče za premijeru. Nije bilo govora da ja kupujem, to je roditelji da mi kupe i tako. To je bilo od životnih nekih saveta do, ne znam, ja sam sisala prst jako dugo, pa onda bilo kako da me sakrije, da to neko ne vidi kad smo u motohomu, kad je noško. Tako, baš me razmazila na maksimum. Prvu ulogu koju si igrala bila je Beli, beli svet, dok si bila još na akademiji. Da. I kako si uopšte znala da prepoznaš da je ta uloga dovoljno kvalitetna da prikaže tvoj rad? Vrlo je jednostavno. Mislim, ja sam obožavala film Sutra ujutru Olega Novkovića i Milene Marković. I jako retko ti se ponudi tako velika uloga u takvom scenariju sa takvom glumačkom ekipom i tako dalje. Tako da ja nisam mnogo razmišljala kada se to desilo, iako je to bio ogroman zadatak od koga sam se ja suštinski bila i uplašila. Jer kao, ja sam imala, ja mislim, 21-22 godine. Ali nisam nekako, ako se sećam tačno, a potiskujem dosta stvari koje su se desile tako davno, mislim da se nisam uopšte razmišljala da li da prihvatim, da li ne. Prosto to je nešto bilo što je mene umetnički interesovalo, što sam ja, što bih volila da gledam kao gledalac. I eto, to mi je neko merilo uvek kad prihvatam uloge. Šta ja želim da gledam, u tome želim da igram. Jasno. A kaži mi sad, na primjer, da nisi dobila tu ulogu. Da. Da li bi strpljivo čekala ili bi pristajala da radiš i, da kažem, neke manje kvalitetne stvari, nešto što tebi nije lično blisko, samo da bi radila? Nema šanse, još pogotovo tada, zato što, mislim, ja kad sam bila mlađa, sam bila, čini mi se, još... Tvrđa po tom pitanju. Pa tako je, zaista manje fleksibilna u nekom smislu i, kako da kažem, te sve stvari su... Tad mi se gluma zaista činila kao nešto sveštenički važno, kao nešto što
u velikoj meri obeležava moj život. Malo mi se odnos prema tome promenio. Naravno da neću gurati sebe u stvari koje mi ne gode, ali mislim da je jako važno da imamo i sagrađen život oko nekih drugih stvari koje nisu samo naš posao. A da li to znači da si spremna da se i povučeš? Ja bih molila sve ljude koji su u mom okruženju da kao u trenutku kada ja više ne budem imala kapaciteta da taj posao radim, nemam pojma, dajući mu nekako nešto novo svaki put, mislim u nekim godinama sigurno. Kao dođe trenutak kad ti više nisi kreativan, kad te pregazi vreme, ne u smislu godina, nego jednostavno tako se promeni se vreme i ti više ne možeš iz sopstvenog bića da ponudiš nešto što je u tom trenutku, mislim da je časno povući se i otići u nekom trenutku kada osjećaš da nemaš više šta da daš. Imamo toliki primjer velikih reditelja koji su napravili neke fenomenalne filmove, onda u poslednje vreme nas je sramota kad idemo u bioskop da gledamo njihova ostvarenja, tako da mislim da je, kako da kažem, dostojanstvenije povući se na vreme. Jasno, hvala ti na tom odgovoru. Htela sam samo da te pitam, evo, kada smo već spomenuli Beli, beli svet. Da. To je tvoja prva uloga u filmu, ti si tu morala i da se skineš. Kako morala, kako delo je kao da. Pa ne, ali moram to tako da predstavim, zato što često se to pogrešno čita. Ali nekako za tebe se stvarno nikad tako nije čitalo. Ma baš me briga u ostalom kako se čita, mislim kao stvarno sad, ja ne mogu da podnesem tu vrstu moralisanja u vremenu, kako kažem, golotinje koja je dostupna na svaki mogući način. Naše telo je naš instrument kada da, se bavimo. Da, hoću da moram da ti ovo objasnim, moj lični doživljaj. Svaki put kada sam gledala negde neki tvoj projekat, da li je to predstava, eto i film, mene svaki put bolelo kad se ti skinaš. I meni je to nekako... To je umetnički rad. Nešto si mi probudila, nešto što me zaista dubinski probudilo. Pa hvala ti, mislim, golotinja na određenim mestima zaista služi kao jedna vrsta, kako kažem, mislim, ajmo ovako, zapravo da sad ne mistifikujemo. Znači, ljudi u životu vode ljubav, kupaju se, skidaju se, obično to rade goli. Ja ne volim kada u filmu, ono, glumci posle seksa ovako leže kao u kutiji šibice i kao zategnuto, ono, ovaj jorgan. Tu, mislim, kao to niko tako ne radi. I onog trenutka, i sad kao, skinuću se ako je opravdano. Pa mislim, opravdano ako je dobar scenario i ako u scenariju postoji scena gde žena bi prirodno se skinula. Nema tu ništa više od toga. Ali da, naravno da u određenim trenucima kada to bude i tačno upotrebljeno, u belom, belom svetu je to vrlo često sirovo i grubo upotrebljavano i upravo zato je bilo i bolno i dirljivo i tako dalje. Ali to je bio važan, to je bio baš neodvojiv deo. Kako da kažem... Potrebno bi se drugačije čitalo da nije bilo toga. Pa tako je. Mislim, na kraju krajeva to je tekst koji je rađen kao referenca na antičku tragediju. On je u tom smislu bio, kako da kažem, nije tu... Neizostavni je to deo. Nije tu bilo mnogo prostora za postavljanje pitanja zašto. Vrlo je bilo jasno zašto sve. To su bili ljudi od mesa, od krvi, od nagona. Mislim, kako da kažem, prosto je prirodno da su u nekom trenutku bili i nagi. Da li si tako razmišljala i kada si bila student? Kada si dobila ulogu? Pa, ja se sećam da sam ja imala mali zazor, ali koji nije bio moj prirodni zazor, nego je bio zazor kao jao, pa ja sad, ne znam, u tom trenutku imam i momka, pa ovo, pa ono. Znači, to je neki zazor koji ti zapravo nametne sredina, da je to sad nešto. I sećam se, moj tata je tada bio živ i ja sam rekla kao, mislim, imam dosta scena u kojima sam naga i tako dalje, on je bio samo u fazonu, ne razumem. Ne sjećam se da smo te vaspitavali kao primitivku i puritanku, mislim kao to je deo tvog posla, ne vidim ukoliko je to dobar scenarij, tačna uloga za tebe, ne razumem, ti imaš 22 godine, zašto ne na kraju krajeva? Pritom ne iz neke vrste, kako kažem, mislim, mi živimo u vremenu koje je tako trulo da onda kao se sad to kao, aha, ona je sad kao preko grudi, kao ne znam, nešto pravila karijeru. Mislim, to su neke tako glupe moralizatorske maksime, onako sramotne, kako kažem, na kraju krajeva šta ljudi imaju protiv tela, mislim, kao svi ga imamo, opustite se.
tu moram da tražim, da ko je dovoljno bitan da će za to da se pita, na koju nogu je ujutru ustao, šta voli, šta ne voli, komu je dobar prijatelj, komu je brat, sestra, tetka. I to je sve nekako u institucijama kod nas mnogo na ličnom nivou, kao što nije slučaj sigurno samo sa pozorišnim institucijama, nego i sa svim ostalim. Znači sve je i dalje ta neka burazerska filozofija i svi se u institucijama ponašaju kao da su im te institucije dedovina njihova, a ne nešto što je državno i gde su oni samo službenici koji treba da posluju za opšte dobro, jeli? Te u tom smislu jako je teško uklapati se u te takve aršine i nalaziti prave puteve kojima se dolazi do bilo kakvog priznanja. I to je meni, mislim, ja sam na momente i posustajala. Sve ove predstave su menjale svoje kuće u zavisnosti od toga kako se situacija menjala. A kada su u pitanju alternativne scene, tu se uvek publika posle nekog vremena istroši. I to je druga vrsta problema. Tu su ljudi otvoreniji i raspoloženiji za da čuju ono što mi ili bilo ko drugi ima da kaže, da za te nove ideje koje nisu nisu prihvaćene u institucionalnim pozorištima. Međutim, publika se tu troši, to je obično neko lokalno područje, retko kad ljudi iz drugih delova grada dolaze, tako i to je problem alternativnih scena i onda mora da se menja. Da, tebi je Dijana zaživala zapravo što si ti išla i po drugim mestima. Nisi igrala samo u Beogradu? Dobro, da, to je uvek plan. Dijana, to se odnosi na sve predstave, samo što je sa Dijanom to bilo mnogo uspešnije. Ja sam oko Dijane se najviše i trudila, i moji saradnici, naravno, tako da u tom smislu tema je atraktivnija, ko za to ima čulo. Tako da, u tom smislu mi smo sa Dijanom stvarno dosta gostovali i planiramo da to radimo zauvek. a sa drugim, i manja je ekipa, lakše je sve to organizovati. Ovi drugi tekstovi koji su zasnovani samo na tome da li im je naslov dovoljno atraktivan ili da li u njima igra neka da kažem prava ili produkovana zvezda, to je onda ide teže, pošto naše predstave nisu baš ta. U ovom poslu dosta bitno, nije bitan ni talenat toliko, ni posvećenost, ni rad, ni strpljenje, koliko je ponekad veoma bitna sreća. Da. Moraš imati sreće da baš u datom trenutku si ti jedini izbor nečiji. I onda ako tu uspeš da se dokažeš, onda stvari krenu na bolje. Da, iskreno, to sam nekako i znala da će biti tvoj odgovor, ali zapravo drugačije je kad, da kažem, ostvaren glumac to izgovori. I kao i ono malo pre što si rekao, da zaista ovo nije ružičast put, nego mora čovjek da bude istrpljiv i... Pa ostvaren glumac, ja još uvek se ne osjećam ostvareno, iskreno. Ja dosta radim, što je činjenica, mislim da imam tu privilegiju da radim dosta, ali i dalje ne smatram da sam ostvaren i mislim da mogu da dam još mnogo. Tako je. Puno, jer ja radim punom parom tek 3-4 godine. Nije svako spreman da bude glumac? Nije. Šta je kod tebe to presudilo? Hoću da budem glumac? Pa, više faktora, iskreno. Prvo, znao sam da ako upišem FDU, mislim, moj otac mi je predložio pod jedan, ja nisam uopšte nimao. Mislim, znao sam da se teško upisuje FDU, da od 300-400 ljudi koji se prijave primaju desetak. Znao sam da je to veliki problem, pogotovo u to vreme kada sam ja upisao u akademiju, postao samo Novi Sad i Beograd kao akademija. To je prosto ta vrsta. Mislio sam da ja prosto nemam talenta dovoljno da bih upao u 10 ljudi. Međutim, otac mi je rekao, pa probaj. Mislim, ništa te neko što da probaš. Jer kao, a rekao, a da, ali ako nisam ja za to, šta ću onda? On kaže, pa postoji mnogo opcija. Ti kao glumac možeš da budeš i voditelj, možeš da budeš i novinar, možeš... Mislim, postoji tu neki spektar poslova koji bi mogao da radiš i sa tim fakultetom. Ja kao, pa dobro, ajde. I onda sam probao, upisao sam i
tako se to desilo. Ja bukvalno dugo godina posle toga još nisam verovao da ću da sam dobar posao. Tek kada sam počeo da sarađujem sa nekim mladim ljudima koji su mi govorili da ti imaš tako kvalitete, ti si stvarno dobar, ti si u stvari negde pre, kako su mi to govorili, više si faca kao za evropski američki film i tako. Da, to je tačno. Pa da, ali ja ovako sa ovom facom i iz područja odakle dolazim, ja bih pretežno onda igrao samo opet negativce. Ti si, da kažem, jedan od hrabrijih glumaca. Zašto? Pa zato što nekako, eto, da ti možda nisi počeo da igraš nešto što je, jel te, neprihvatljivo kao što je homoseksualnost. To se možda ovde ne bi ni igralo. Nekako naš narod je tako, da kažem, ograničen po tom pitanju i čini mi se da je neko morao da probije led. Pa, naravno da je morao da probije led, ali homoseksualnost se pod jedan ne igra. Dobra. To je nešto što jesi ili nisi. Dobra. Nisam ja nijednog trenutka, zato su i postojale možda takve reakcije na tu ulogu u seriji Južni vetar, zato što ja nijednog trenutka nisam to igrao, pa je onda ispalo da sam kao nešto, mislim, kao i glumci nemaju previše, nemaju previše da se involviraju u scenariju, u sve to. Ali da, zašto ne igrati, mislim, to nije ništa strašno. Ne, ja ne osuđujem nijednog trenutka, nego zapravo baš pitam to zato što... Mi moramo da pokrećemo teme. Mi moramo da otvaramo teme za debatu, moramo da guramo napred, moramo biti avangarda. Mislim, ko će ako nećemo mi, ako neće umetnici i umetnost, da govori o nečemu i da gledamo napred. Mislim, mi gledamo napred, u 21. veku gledamo napred nešto što je u svetu već, ono, sasvim u redu. Ne u sasvim u redu, nego u redu. Mislim... Ne, mi kaskamo, to je... Pa kaskamo, da, kaskamo, zato što smo na raskrsnici između istoka i zapada, zato što postoje ovde struje koje bi volele da nas vrate u 19. vek i sve ostalo. Mislim, ali opet s druge strane, postoje priče. Da ne ulazimo sad u neke debate, mislim da ovo nije ni vreme ni mesto, ali da, mislim da umetnik treba da gura napred. Dobro, ali tebi to zapravo igranje tog lika, da kažem, napravilo neki problem? Da li si na neki način bio diskriminisan od strane publike? Bio sam možda u nekom trenutku u fokusu mržnje nekih ljudi, ali to je bila manjina, iskreno. Mislim, ja sam dobio taj dan kad se emitovala ta epizoda, odnosno to je jedina epizoda koja je izašla prvo na YouTube-u, kao pirat. I nisam bio, ja sam bio spreman negde, znajući gde živim, bio sam spreman da će se to desiti. Međutim, one 2 ili 3, 4 dana, ne mogu sad tačno setim, bio je karantin onaj, ja sam znao da svi gledaju seriju, mislim. Pogotovo što je išla na RTS-u i sve ostalo, ne znam, oko 2 miliona ljudi je gledalo tu seriju svaki put. Međutim, jedno jutro se budim i na društvenim mrežama kreću, i to se dešava bukvalno, ceo dan, sutradan, to je 200-300 poruka. Međutim, nisam imao problema zbog toga, mislim, kakvih problema. Mislim, nije vam sve jedno kad vam neko napiše, ali opet je bitno da znate ko vam piše. I onda kad vidite da vam to piše neki 12-godišnjak, 8-godišnjak, desetogodišnjak, pa to je tužno. Tužno je, da. Ali nemam ja problema zbog toga. Nego, rastemo u takvom društvu i okruženju, pa vidite šta se dešava sa mržnjom na internetu. Mislim, moramo ozbiljno se bavimo tim stvarima. Ovo društvo mora se bavi ozbiljno, a nekako sve to dolazi od ozgo, nekako mržnja i diskvalifikacije ljudi koji misle drugačije kod nas. Ne znam kako smo odjednom ušli u jedno jednoumlje gde moramo svi da razmišljamo, gde razmišljati drugačije prosto kao zlo i baca se anatema i neprihvatljivo. Zašto? Zašto? Čak razmišljati o nečemu drugačije je pogrešno. Zašto?